Više od 40 fotografija pristeglo je na novogodišnji fotokonkurs koji je objavio Muzej naivne umetnosti Lijanum u Šidu krajem 2022. godine. Zadatak je bio da građani inspirisani Boseljevim delima i aktivnostima muzeja naprave originalnu fotografiju. Novogodišnji fotokonkurs organizovan je sa ciljem uključivanja naše lokalne zajednice, odnosno naših sugrađana, ali i ljudi posetilaca koji dolaze sa strane u naš muzej, da se prosto uključi, to je taj neki, da kažemo, integrativni pristup našem kulturnom nasljeđu, uključivanje lokalne zajednice u očuvanje, tog lika i dela, odnosno tog kulturnog sećanja na našeg velikana ili u Bosilja, kakav on zaista jeste bio. I iz tog razloga nam je drago što su ljudi zaista bili kreativni, fotografije su uglavnom stizale sa strane, što je bilo malo iznenađujuće, i meni je izuzetno drago što je prvo mesto odneo naš mladi Luka Jašćur, koji je zaista svojom originalnošću, njegova fotografija je toliko originalna da pokazuje ne samo tu originalnost umetničkog izraza, nego i zrelost umetničkog izraza da pronikne u samu suštinu Bosiljevog stvaralaštva, i zato mu ja od srca čestitam, zaista je ovaj fotografija fenomenalna. Najmaštovitiji je bio Luka Jašćur iz Šida, čija je fotografija proglašena za najbolju. Svoju kreativnost i talenat potvrdio je na videokonkursima gde je nagrađivan, a fotokonkurs Ilijanuma prihvatio je kao novi izazov. Čim sam video, kako se zove, da su objavili da postoji konkurs, odmah sam, pošto mi se sviđa ta Ilina dela, pozvao drugaricu Tamaru Areščanin i mi smo zajedno došli, uslikali to, onda sam ja montirao sliku. Ja sam hteo na najbolji način da prikažem njegovo to stvaralaštvo. Fotokonkurs je jedan od načina kojima se Šid i njegova bogata kulturna baština prezentuju i u drugim sredinama. Jako je bitno, i mi uvek radimo na tome da sve što se radi u kulturi na teritoriji opštine Šid bude to prezentovano i van Šida. Tako da je jako velika stvar što je ovaj konkurs odzvonio tako i u drugim gradovima, na taj način se i prezentuje i sam grad i naša opština, a naravno mi je drago što je nagrada otišla u ruke Luki Jašćuru, koji je naš meštanin, mladić koji zaista kroz umetnost fotografije i videa razvija jedno bogato stvaralaštvo. Meni je posebno drago što je on član našeg pozorišta, što je onako vrlo angažovan. Pobedniku konkursa Luki Jašćuru uručen je simboličan poklon muzeja Ilijanum. Ovaj talentovani mladić uskoro će učestvovati na još jednom fotokonkursu za mlade, ovog puta u Beogradu.